Članice aktiva žena grada Niša ponovo su pomogle sigurnu kuću poklonivši 30 kg zimnice, garderobu, igračke i nešto od školskog pribora. Skromna donacija predata je u saradnji sa opštinom Pantelej koja će ovoj ustanovi pokloniti računarsku opremu, a korisnice sigurne kuće dobili su mogućnost da pohađaju radionice ručnih radova u kući starih zanata. Ipak je njima najpotrebnije, to su žene koje su bez igde ičega došle ovde. Znači, nešto im treba za to prvo vreme. Mi smo čak i raspoložne kao udruženje koje raspolaže i koje ima veliku umeće oko tih rukotvorina i veština da izvršimo i obuku tih žena, da bi ih na neki način i osamostalile, omogućile im da nešto ispletu, izvezu, prodaju, da poboljšaju sebi finansijsku situaciju, normalno svoje deci i naravno da im podignemo samopouzdanje jer one moraju dalje da idu. Ovde je bila jedna akcija koju je organizovao aktiv žena, to je bila njihova inicijalna inicijativa, nakon toga su se pojavili u gradskoj opštini Pantelej gde smo veoma brzo sklopili dogovor da ono što su one skupile, a što se tiče zimnice, između ostalog i onoga što kada je u pitanju odeća za osobe koje su ovde smeštene, da pomognemo sigurnoj kući. Svaka donacija sigurne kući je dobrodošla, kaže direktorka Sonja Šćekić, ali i dodaje da je u ovom trenutku najneophodnija kućna hemija kao i sredstva za ličnu higijenu. Kako najavljuje Dom za žene i decu žrtve nasilja, bit će kompletno završeno otvaranjem dečije igraonice i kuhinje sa trpezarijom. Mi smo pre 15 dana dobili 4000 eura od danske nevladine organizacije i već radimo na sređivanju te dečije igraonice i očekujemo da će nam ti gosti iz Danske doći u nekom periodu od 2. do 6. decembra. Što se tiče trpezarije, radili smo projekat, aplicirali kod Norveške ambasade. Prošle nedelje su nam bili u poseti, projekat je odobren u vrednosti od 13.000 eura. Kroz regionalnu sigurnu kuću u ovoj godini prošlo je 45 žene i 70 dece, dok je od osnivanja svoje utočište u ovom domu pronašlo 115 korisnika, rekla je direktorka Šćekić.